tamo ćeš upoznati njeno veličanstvo, kraljicu. Kraljicu? Ona će videti kraljicu! Ona je vrlo mudra. Ako joj kažemo da smo sestre, promenit će Milorijev zakon. Kako uzbudljivo! Pozdravi od mene! Uradi nešto, šta god! Važno. Donesi mi žir. Veliki. Posle tebe. Hvala. Zdravo. Nema mesta gde mi nismo srećne. Ovo je baš uzbudljivo. Ej, čekajte znak. Kakva ćemo čuda sveta otkriti mi te i ja. To je to! Operacija Zimzelenka počinje! Za zima da... Moje sestrice, da će čitati.